U godini pre pandemije Srbija je prešla 1.000.000.000 evra prihoda od turizma i mislilo se da će možda i udvostručiti u 20. Došao je COVID, kako stoji sad, kako je bilo prošle godine, kako stojimo ove godine i šta se čini da se stvari ponovo vrati u normalu, bar prihoda što se tiče? Pa, tako je, nema šta da 2019. godina je bila rekordna, to je naša najuspešnija godina kada govorimo o prihodima od turizma. Međutim, moram da kažem da 2021. makoliko smo bili skeptični i vrlo obazrivi u procenama, ipak poslednji podaci nam govore, jutro smo dobili podatke koji govore da 29,3% imamo povećanje, odnosno priliv, povećanje priliva deviznog od turizma, i to je zaista značajan podatak koji nas stvarno ohrabruje. To praktično znači da bismo mi, ukoliko se taj tempo nastavi do kraja godine, odnosno ukoliko budemo imali stabilnu epidemiološku situaciju, ukoliko ne budemo ponovo imali ogromne brojeve zaraženih, to bi praktično značilo da bismo mi možda do kraja godine mogli da dođemo i do nekih 800-900 miliona sigurno evra prihoda od turizma, i to je preko svih očekivanja u ovoj godini, koja, ne zaboravimo, je vrlo loše počela. Mi smo imali najkritičnije mesece u januaru, februaru, martu, ogromne brojeve zaraženih, preko 6-7 hiljada zaraženih nedeljno, na dnevnom nivou. Tako da, sve u svemu, ohrabrujući podaci. Ono što je isto značajno jeste da je porast broja domaćih turista konstantan, i on je i ove godine, mi u odnosu na prošlu godinu imamo porast broja domaćih turista za 50%. Kada govorimo o 2020. koja je bila zaista katastrofalna u svakom smislu, ona je najviše pogodila pre svega sektor turizma, pored sektora saobraćaja, i to su svuda u svetu dve oblasti koje su stvarno najviše stradale. Nama, možemo reći, je turizam prošle godine zapravo spasao domaći turista, i u jednom trenutku kada je došlo do stabilizacije epidemiološke situacije u Srbiji, a to je bio period, ako se sećate, avgusta, septembra, imali smo priliv i stranih turista koji su, recimo, za tako kratak vremenski period doprineli čak skoku od 20% prihoda od deviznog priliva, odnosno prihoda od strane turizma. Tako da, ono što nam sve ovo pokazuje jeste da, bez obzira na činjenicu da je turizam najviše pogođen, naravno i ugostiteljstvo, ne zaboravimo, to su, sa druge strane, dve oblasti koje se najbrže oporavljaju i, znači, adaptibilne su na promene. I to je ohrabrujuće u svemu ovome. Tako da, ja moram da kažem, sledeća godina bi zapravo mogla zaista da bude prava godina oporavka, jer ono što sada nama nedostaje za potpuni oporavak i povratak na stari, da kažemo, rekord, jesu strani turisti. Imamo povećan broj, dakle, dolazaka domaćih, ali naravno imamo ogroman pad stranih turista. Iako pojedine ciljne grupe, pojedine, recimo, grupe turista se sada pojavljuju koje u prethodnom periodu nisu bile među... Turska, rekli ste ovih dana. Tako je, Turska, ogroman je porast broja turista iz Ruske Federacije koji dolaze, interesantno, iz Brazila, Luksemburga, i, verovali ili ne, iz Južne Koreje, Luksemburga, da. Mi imamo povećanje takođe broja noćenja, što je za nas je vrlo karakteristično, da su praktično, naša destinacija je city break destinacija, gde se ljudi zadržavaju najviše tri, maksimum četiri noćenja, a mi sada imamo, pogotovo kada govorimo o gradovima, situaciju da se zapravo produžava broj noćenja u Srbiji na 6 dana, i to je takođe jako, jako značajan podatak koji doprinosi, između ostalog, i porast ovih prihoda. To znači, ljudi dolaze na odmor sve više, a ne samo onaj
tranzitni u prolazu kao što su ranije. Tako je, tako je. Eto, i sami ste to lepo zaključili. Mi smo praktično, čini mi se, tu neverovatnu i najveću katastrofu koja nas je zadesila, kad kažem nas, mislim na čitav svet, COVID, to je najveća praktično katastrofa koja se desila od Drugog svetskog rata. Zaista, i u svakom smislu je to pogodilo i privredu i naravno privredu, ekonomiju, ali takođe odrazilo se i na socijalne odnose, odrazilo se na psihu ljudi. Zaista je dovelo do čitavog niza kriza, da kažemo, u društvima. I na neki način u toj jednoj kriznoj situaciji mi smo uspeli da je iskoristimo, pre svega da vratimo domaćeg turistu našim destinacijama, jer vi sigurno to vrlo dobro znate, u bivšoj Jugoslaviji Srbija nikada nije bila primarna turistička destinacija. To su naravno uvek bile Hrvatska, Slovenija, Crna Gora, zemlje koje jednostavno su imale more i to su tradicionalno bile turističke destinacije gde se puno ulagalo u turizam, ulagalo se u turističku infrastrukturu, a Srbija je na neki način jedino po svom banjskom turizmu koji je pre svega bio zdravstveni i tu moramo napraviti jednu distancu, to nije bio turizam u smislu spa turizma, u smislu prevencije ili odmora, nego lečenja. Dakle, što se Slovenija i Hrvatska razvijala. Tako je, tako je. A mi, nažalost, nismo. Tako da, sa tom jednom, da kažemo, zaostavštinom i nasleđem iz vremena bivše Jugoslavije, nama je jako bilo teško da uopšte prihvatimo turizam kao jednu privrednu granu koja zaista može da donese ozbiljne prihode ne samo državi, nego koja zaista može i lokalnim zajednicama i malim, srednjim preduzetnicima da pruži šansu za razvoj. E, to se upravo sada u COVID-u desilo. Ljudi su bili prinuđeni zapravo da se okrenu lokalnim destinacijama turističkim i u tom smislu upoznali su svoju zemlju i shvatili su da umeđu vremenu Srbija je postala zaista vrlo zanimljiva turistička destinacija.